Prilipa našeg dragog, da vidimo gde se nalazi ovoga jutra i kakvo nam prišlo donosi. Lep je kao i uvek, zanimljivo obučen, na to smo navikli. Dobro jutro, Filipe. Upravo tako, drage kolege, dobro jutro, to su novom jutru. Veliki pozdrav za vas dvoje i za gospodina Šešelja. Upravo možete da vidite po mojim rukavicama, tu su irvasi, tu je kapa, tu su ski naočare u pink boji. Naravno, tu je jedna divna dama koja se zove Ana Duduković i koja je PR opštine Čukarica, koja nas je jutro sugostila ovde u ski simulatoru na Adi Ciganliji. Još nemamo jutro mogućnost da vam pokažemo kakva je čarobna atmosfera na jezeru, bukvalno Labudovo jezero jutro. Čuvena Ada Ciganlija, jako puno, da kažemo, žitelja opštine Čukarica i svih drugih divnih ljudi koji dolaze iz grada su jutro na jezeru, šetaju se, rekreiraju se, a ovde na simulatoru jedna divna akcija opštine Čukarica. Dobro jutro. Dobro jutro, Filipe, vama i svim gledaocima televizije Pink. Ada jeste naše Beogradsko more, ali kao što vidite ima mnogo toga da ponudi i tokom zimskih meseci. Pa more ne može da se zaledi jer ima soli, ali jezero može. Tako. Divno izgledate jutros. Bela šubara, kao bela labudica, kažem pravo, Labudovo jezero. Kažite nam šta imamo jutros prilike da vidimo. Jednu divnu damu u kadru, tako instruktora je. Marka, Marko Ćao. Dobro jutro, televizije Pink i novog jutra. Šta je Ana ovde, gde smo jutros? Evo, jutro smo ovde, Ski Track Simulator. Inače, Kancelarija za mlade opštine Čukarica u saradnji sa ski klubom Ski Track je pokrenula jednu lepu akciju koja se zove Zimski No Stress Semestar. Svi znamo koliko priprema ispita i samo polaganje ispita donosi stresa i nerviranja studentima, pa smo se potrudili kada se završi taj ispitni rok da ponudimo jednu pravu antistres terapiju za naše studente, a imali bolje antistres terapije od bavljanja sportom i upravo skijanjem. Gledali smo takođe da poštujući sve ove epidemiološku situaciju i sve preporuke koje imamo, nađemo onaj sport koji je najbezbedniji u ovim uslovima. Tako da, evo, kao što vidite ovde, vi ste sami sa ski instruktorom, možete da naučite vrlo lako da savladate skijanje. Moram da napomenem da ovde mogu da se prijave studenti sa teritorije opštine Čukarica kako potpuni početnici koji nikada nisu stali na skije, isto tako i rekreativni skijaši koji su nekad pokušavali da nauče da skijanju, pa evo mogu ovde da usavrše svoju tehniku. Imaće priliku ne samo da nauče kako da skijaju, nego takođe kako da koriste zaštitnu opremu, kako da se ponašaju na stazi takozvani ski bonton. I prednost ovog ski simulatora je, kao što vidite, jako velika je pređena kilometraža, jer vi kad odete na planinu pa čekate žičaru i taj čas od 45 minuta, koliko tu već ima efikasnog skijanja, mnogo manje nego ovde, tako da za jako kraći vremenski period možete da naučite da skijate. Vidim takođe, evo vidimo i board, možda ćemo ga videti u kardu, možda se nauči i board koji je mega, mega popularan, jedan od najpoznatijih bordera na svetu, Sean White, čuveni vozač borda, da kažemo border. Ono što smo hteli još da vas pitamo za kraj, takođe imate neka divna dešavanja još sada do kraja ovog meseca i početkom sledećeg. Tako, evo, na Adi Ciganliji isto ovde već 5. februara počinje naš tradicionalni zimski fudbalski turnir Čukarica 2022. godine. Ovo je jubilarni, tri decenije puni. Od 5. februara do 5. marta će se održavati na terenima Fudbalskog saveza Beograda ovde na Adi Ciganliji. A takođe pripremamo se i za nešto malo mlađu populaciju, to jest za naše osmake, da im pomognemo da se što bolje pripreme za polaganje male mature. Pripremamo već standardno časove srpskog jezika i matematike da što bolje savladaju taj važan test u životu. Samo mi kažete za kraj, koliko se podigao broj maturanata kad ste počeli, koji je broj bio, a sad ste stigli? Pa, mi smo krenuli, kada smo krenuli prve godine, eksperimentalno da kažem, bilo je 200 maturanata, sada već imamo 1200 i već je to nešto što se podrazumeva, da kažem, roditelji već evo u januaru, februaru zovu, raspituju se, zaista veliko, mnogo znači kako našim učenicima da se što bolje pripreme, tako i roditeljima za njihov kući i budžet. Duboki naklon, rekao sam, izgledate jutros kao bela pahuljica, pošto je Irina u crnom uvek elegantna, žika onako u jednoj, da kažem, monohromnoj kombinaciji. Divan podstrek za sve druge, divna ideja za sve druge opštine, da i oni pokrenu nešto slično po svojim mogućnostima. Ako nemaju Adu, naravno, možda imaju neko klizalište ili nešto drugo i ako imam vremena samo da kažem kako mogu da se prijave, da pošalju na mail obukaskijanje@cukarica.rs, ime, prezime, kontakt, telefon, očitanu ličnu kartu i skeniran indeks i to je sve što je potrebno i mogu da dođe da skije. Duboki nakon, predivni ste. Pozdravite sve iz opštine Čukarica i predsednika i sve Čukaričane. Hvala. Divno. Hvala.
studio direktno sa čuvene Ade Cigalije, najvećeg Beogradskog jezera, predivnog jezera i predivne atmosfere. Pogledajte kakva planinska atmosfera, ovo je totalna planinska kućica, jutros predivno. Studio. Hvala, predivni. Filip je naš, a kao što rekao,